Važno je da večeras Obren vidi da ste zajedno, da se volite. A što bi njega bilo briga da se mi volimo? Sedi. Porodičan je čovek. Voli stabilnost, naročito kod kumova. Pa nismo im kumovi. Šta to pričaš, Mila? Pa nisam ti rekla. Biće žare. Žare? Mali žare? Da. Debil. A Velju će da im bude kum kad dobiju dete. A šta ako je Una ko popadija? O tome nisi razmišljala. Dobro, šta ti je jaka stvar? I oni nas ne uzimaju za kumove što nas vole, nego što kombinuju. Joj, nekad bi ti sapunom usta oprala kad čujem šta pričaš. Pa ne valja ti Obren, ne valja ti Veljko, samo si ti kako treba. Pa ko zna šta o meni pričaš kad okrenem leđ. Ali da ti nije bilo mene, da ti kažem da se vratiš Veljku. Da nije bilo Obrena da pritisne Veljka, pa da na kraju nije bilo i tog mučenog Veljka, ti bi sad s tom stomačinom u kukuruzu spavala. Ovo s kumovima je trebalo da nas sve obezbedi.